Svet je ogledalo čoveka. Ako se trudiš da promeniš svet, to je kao da lomiš ogledalo i očekuješ da se slika promeni. Ona se neće promeniti dok se ne promeniš ti. Pusti svet i posveti se sebi. Tek kada promeniš sebe iznutra, promenit ćeš svet oko sebe. Godard je to rekao davno, a princip ogledala je veoma moćna i tradicionalna i jako efikasna metoda koja se pojavljuje u svim kulturama sveta. Princip, to jest metoda, ide ovako. Naš svet je dualan. Postoji unutrašnji i postoji spoljašnji svet. Zato je najefikasniji način promene materijalnog, to jest spoljašnjeg sveta, promena unutar nas samih. Kako bih vam ovo bliže ovako objasnio i kako bi lakše shvatili i primenili i dostigli uspeh u svim kategorijama života, podelit ću ovaj video u nekih 6 delova, 6 nekih zakona, jer ljudi često greše i ne upotrebljavaju ovaj princip na pravi način. Zašto? Zato što polaze od onog spolja. Potrebno je da krenemo iznutra. Ajmo da krenemo sa zakonom broj 1. Zakon broj 1 kaže da je ogledalo realnosti dualno. Kada gledamo u ogledalo, mi imamo fizičku stranu, to jest nas koji stojimo ispred tog ogledala, a isto tako imamo odraz u ogledalu. To nije fizička, opipljiva stvar, ali u odrazu je sve moguće, zavisno od toga šta mi dajemo, i to je, taj prostor između nas je kvantno područje. Kada se povežemo umom i srcem i uđemo u to kvantno područje gde je sve moguće, onda sa našom verom možemo sve da promenimo. Zakon broj 2. Svako bira svoj sektor, da kažem, realnosti. Kada non stop govorimo zašto sam ovo, a ne ono, i kada non stop razmišljamo levo desno, sve što vidimo je zajedništvo uma i srca. Kada dođe do kongruence naših misli i osjećanja, mi tada tek stvaramo realnost, to jest odraz u ogledalu. Uzmite ovako primjer. Pesimisti veruju da je sve nemoguće, da je sve loše, krive druge i naravno ogledalo im to vraća. Znate ono čuveno, kako zračiš, tako i privlačiš. Nama mora biti kristalno jasno koji je naš krajnji rezultat. Jer mi možemo da mislimo jedno, ali da osjećamo nešto drugo. Za uspeh nam je neophodno da postoji ovde zajedništvo. Zakon broj 3. Nejasna slika. Kada nešto hoćemo i kada nam ne ide, treba da znamo i da kažemo sebi ok, ajmo sada da prebacimo fokus na mogu i uradit ću to, a ne zašto ne mogu, zašto neće i tako dalje. Uvek se pitajte, kako to? Kad hoću da manifestujem, na primjer, novac ili ljubav svog života, zašto se fokusiram na nešto šta neću, a ne na to šta hoću? Da li je fokus ponovo na ne ide mi, nema napretka i tu postavljam sebi non stop neka pitanja zašto? Ajmo da se zaustavimo i da preuzmemo odgovornost i da promenimo nešto. Priča koju pričaš je do tebe. Ništa se ne menja, jer ti ostaješ isti. Kako da se odraz u ogledalu smeje ako se ti ne smeješ? Unutrašnja konverzacija mora da se prebaci na radost, na uspeh, na sve divne i sjajne emocije. Ne razmišljaj o tome od čega bežiš i šta ti ne ide i ne može i nećeš, već razmišljaj o onome šta želiš. Servomehanizam je princip koji objašnjava da smo mi bića fokusa. I kada se fokusiramo na ono šta nećemo, mi ponovo dobijemo to. Ali isto tako kad se fokusiramo na ono šta hoćemo, dobijemo to. I baš zato je jako važno da se fokusiraš na pozitivne misli. Stavi fokus i prebaci ga na pozitivno. Ako stavljaš fokus na mrzim, ne znam, klasično radno vreme od 8 do 4, prebaci fokus na volim privatan biznis, jer tu imam slobodu, ljubav prema sebi, uspeh, strast, sreću. Zakon broj 4. Nejedinstvo uma i srca. Znate ono, jedno je u glavi, a drugo je u srcu. To ne može tako. Zato i idemo napred možda korak 2, pa nazad korak 2.
Zakon broj 5. Zakon odložene manifestacije ili odlaganja, kako god želite. On nas uči da je potrebno da istrajemo u istrajanju. Moramo da svojim mislima, osjećanjima razmišljamo isto kao što i osjećamo. To jest da misliš osjećanjima i da osjećaš mislima. Zatvori oči i zamisli ostvaren cilj. Potrebno je da verom napuniš taj prostor od ovog momenta sada do ostvarenja cilja. Kada si dovoljno dugo u veri, ti postaješ sve otvoreniji i na tim mislima baziraš još više pozitivnih misli. Potrebno je da osjetiš iznutra blagostanje, bogatstvo, pre nego što ono dođe s polja. Šta god da postaviš pred ogledalo, znaj da uvek postoji vreme odlaganja do pojava te slike. Kompleksnost generalno tvog života, tvog cilja, je uvek nekako proporcionalna količini odlaganja i ostvarenja tog cilja. Pišite, evo sada vi, na primjer, u komentarima kako vam se sve ovo čini i vaše iskustva, jer će sigurno nekom značiti. Ti imaš cilj, ali je potrebno da celim bićem isto tako veruješ kroz neki vremenski period, jer ne znaš koliko ti treba. Ako već posle 2-3 dana ti odustaješ, ti već pucaš sam sebi u nogu. Što više žališ i kukaš i prigovaraš sam sebi, sve više dobijaš materijala za žaljenje, za kukanje, za prigovaranje itd. itd. Ako nisi konstantan iznutra, tako će i tvoji rezultati biti nekonstantni s polja. Jedan mesec si dobar, drugi nisi, jedan si dobar. Ako ide gore dole po tvojim osjećanjima i mislima, tako će i tvoji rezultati s polja. Znači, ne reaguj i ne pecaj se na privremene poraze. Svakom je prirodno da se nešto desi u životu, da bude neki problem. Odvoj se od potrebe da osuđuješ, da ocenjuješ, zašto ovo nije ovako, kad će ovo ovako, time ništa ne dobiješ. Vežbaj optimizam, budi miran i siguran u sebi. Zakon broj 6. Ogledalo jasno vidi tvoj stav prema sebi i tvoj stav prema svetu. Stav prema sebi možemo na mnogo načina da opišemo. Jedan od njih može da bude samopouzdanje, a stav prema svetu je, popularno rečeno, paradigma. Ako samo kukam i kažem kako je sad sve loše, kako je vreme za posao, katastrofa, kriza u svetu, to je paradigma koju ću ja svakako da iskusim jer će to ogledalo da mi da. Ako pak ja kažem da može sada da se krene sa poslom, ali ja nisam siguran u sebe, ja to ne mogu, to je stav prema meni. Ogledalo mi odmah to daje. Uverenja o sebi i o svetu su ključ uspeha. Ako kažem možda, ne znam, ali mogu da naučim i da se razvijem, ja ću i da dođem do uspeha. Možda je kriza i možda su neke firme ovako onako, ali su sigurno neke uspele. Ako su neke firme uspele u ovom kriznom periodu, to je znak da mogu onda i ja da uspem. Istražujte i tražite pozitivno u svemu i svačemu i onda ćete to pozitivno i naći. Znate, visoka vibracija vas vodi i daje vam snagu i moć. Jer, pazite ovako, ako pokušavate sve na silu, na sirovu snagu, da nešto odjednom dobijete, nije to to. Pazite, kad imate ličnu moć, tada utičete direktno. A kada onako na sirovu snagu se gurate, znate, to možda nekad uspe, nekad ne. Osjetite moć unutar sebe, jer moć svima, pa i vama, daje uspeh, ali polazi od vas. Znači, hajde da izmenimo našu svest i našu emociju, pa tek onda da krenemo da radimo nešto. Sa kakvom energijom nastupate svakog dana, tako ćete i da dobijete rezultate. Kada je nešto jako važno, obratite pažnju. Da li možda preuveličavate? Da li dajete mnogo veću važnost nego što jeste? Ponekad, taj krug, da kažem, tog ogledala ili ciklus je jako važan iz kog ugla. Zato što nam se non stop vraća i možda vam se neke situacije čak i ponavljaju u životu. Zašto? Zato što treba nešto novo da naučite.
kreirajte novu verziju vas, doći će nova verzija vaše okoline i samim tim ćete i uspeti da promenite sebe i da onda to primenite na ostale sfere života. Možda ste pokušali ovo samo u vezi posla, u vezi ljubavi, u vezi zdravlja, isto tako možete i za sve ostale sfere. Moj program Zlatni mesec transformacije sastoji se od 11 susreta na kojima kombinujemo različite tehnike koje su individualno prilagođene vama. To je regresoterapija, bars, coaching, nešto iz NLP-a, s druge strane Reiki, EFT, ima puno interesantnih energoterapija koje radim sa vama i isto tako onih, da kažem, mentalnih. I ono što je jako važno, da vi utičete na sve sfere svog bića, duh, telo. Samim tim, kroz neki period od mesec i po dana, za koliko završimo ovaj program, bit ćete u stanju da prepoznate sebe, onu pravu istinsku verziju vas. I samim tim ćete uspeti da ostvarite cilj ili ciljeve i da ostatak vašeg života provedete sa svesnošću svoje veličine, svoje snage i toga da je sve do vas. Ja sam tu usputna stanica da vam pomognem oko nečega. Bilo da to radim ja ili neko drugi, neka druga tehnika, nije toliko važno. Važno je da vi osvestite, da se vi za sve pitate, da vi kreirate vašu realnost, da vi možete. A sad, šta ćete vi da odlučite? To je već do vas. Do mene je da vama ponudim pomoć. Ako vas interesuje Zlatni mesec transformacije, javite se, bilo da ste u Nišu, radit ćemo uživo, a ako niste iz Niša, radit ćemo online, jer radim sa celim svetom. Ono što je jako važno, imate priliku da nešto promenite, iskoristite. Želim vam sve najbolje i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!